Ako vas ikada budu pitali kako nastaju planine, a vi im ispričajte ovu priču i recite im da planine nastaju iz velike ljubavi. Ovo je uvertira u prvu premijeru ovoj sezoni u Niškom pozorištu Lutaka komada Legenda o Mesečevoj princezi u režiji Davida Alića. Uređena prema motivima iz japanske mitologije, priča govori o iskrenoj ljubavi dvoje mladih koja je odolela zlim silama i ušla u legendu. To je Gorana Balančević spojila par japanskih priča, izvukla iz japanske mitologije tu priču o nastanku planine Fuji. I nekako je meni to bilo na prvo čitanje intrigantno, mi smo dosta tu radili dramaturških prepravki. Meni je to bilo nešto veoma, veoma zanimljivo i kao hajde da probamo. I eto, nekako napravili smo. Tekst je napisala Gorana Balančević, a za scenski pokret bio je zadužen Nebojša Gromilić. Ova ansambl predstava je nešto novo u repertorskoj koncepciji pozorišta Lutaka i namenjena je za decu stariju od 7 godina. Pa jeste drugačije, potpuno jedna nova estetika, nešto skroz različito od onoga što smo do sada radili. Bilo nam je jako zanimljivo i inspirativno. Predstava ima jednu skroz drugačiju estetiku u odnosu na što je publika naša navikla da je prezentujemo. I to jeste jedna japanska tematika, ali mi želimo da ispričamo u stvari jednu ljubavnu priču. Sad reditelj je odabrao tu japansku temu, prosto zato što je dosta zanimljiva njihova kultura i samim tim lepo izgledamo kao samuraj. Pozorište Lutaka uskoro kreće sa radom i na još jednom komadu. Premijera nas očekuje početkom naredne godine. Već počinjemo sledeće nedelje sa novom predstavom. Projekat je reditelja Stevana Bodrože, takođe jedna magija, pa se i tu nadam uspehu. Kad nas tu premijera očekuje? Premijera januara 2019. Tradicionalno ansambl niških lutkara za kraj godine priprema i novogodišnju predstavu Kad ozebe deda mraz.